Drugi dan dečije nedelje za nas veoma važan u školi Mladost, zato što je ovo dan kada će aktivnost biti u našoj školi. Inače, aktivnost se sastoji od priredbe pod nazivom Imam pravo da živim zdravo, jer deca naravno u ovoj nedelji kazuju svoja prava, pa i zahtevaju od nas, a mi smo dužni da ta prava koje oni zahtevaju obezbedimo i omogućimo. Sada će nas oni podsjetiti, pošto verovatno mi odrasli zaboravljamo na ono pravo da štitimo prirodnu sredinu, tako da smo je dosta uništili i prilično je situacija alarmantna, tako da će nas oni podsjetiti da izbacimo one plastične kese, da kad na pijacu pođemo ponesemo platnene i da kupujemo one male, možda neugledne jabuke u kome čuči neki crvić, ali s razlogom, zato što kada je pojedu njih neće boleti stomak. Za razliku, ukoliko jedu one velike, na oko izuzetno lepe, prijatne jabuke. Da li možemo da kažemo, s obzirom da je tema jako aktuelna, ko je inicirao ovu temu? Pa znate kako, mi smo još prošle školske godine radili za dan škole priredbu, tako da, pošto smo imali izuzetno malo vremena, naše deci treba više vremena, prosto smo iskoristili tu priredbu u skraćenom nekom izdanju, ali nam je veoma važno zato što je to pitanje uvek aktuelno. Pored priredbe, svi koji dođu, vaši gosti, posetioci, moći će da vide i Montessori učionice. Tako je, Montessori učionice, nešto po čemu se naša škola izuzetno razlikuje od ostalih škola. To je učionica koja je posebna na određeni način, zato što se u njoj nalazi znači materijal Montessori koji je na određen način postavljen. Materijal je izuzetno kvalitetan, zanimljiv deci. To što sam rekla, ono što je karakteristično za tu Montessori učionicu da dete ima slobodu. Bilo slobodu kretanja, biranja materijala sa kojim će raditi, sa koliko puta će ponavljati rad sa tim materijalom, ali i slobodu da ništa ne radi, što je izuzetno zanimljivo. Zašto? Zato što upravo deca ne mogu dugo da izdrže da ne rade ništa, jer je materijal takav sam po sebi da prosto ih čačka, podstiče da počnu da rade. Inače, materijal je znači grupisan u nekoliko, da kažemo, grupa. To je znači materijal za razvoj čula, materijal za razvoj govora i jezika, materijal za znači matematiku, za razvoj imamo u stvari kosmički centar, tako da je to izuzetno važno. I dalje prikupljamo materijal, pošto je materijal izuzetno skup, uvek imamo samo po jedan, i tako treba da bude znači samo jedan materijal za datu vežbu, i naravno postoji ona pravila koja mora da se poštuju, a to je da dete nakon rada vrati materijal na svoje mesto i da se sve to radi za stočićem ili na tepihu, a nastavnik je tu u stvari da posmatra decu, da kažemo vodi da računa i o priboru i o redu u samoj ovoj učionici, ali i da prezentuje deci kako se raditi materijal.